Da sam ponovno pred njega. Ali već 3 godine kako se sama Samosita bori protiv sviju naših vlasnika koji su se redom smenjivali da mi spreče pristup srcu sina moga. Pa ako sam izgubila veru u ljudsku pravdu, još sam zadržala nepomućenu veru pravdu Božiju, u pravdu svevišnjeg sudije nas sviju. U nju se još uzdam. Samo njoj još danas pribegam. Rezignirana da do kraja otrpim posledice i dočekam dan zadovoljenja pravde, koristim se ustavnim pravom svakog Srbina da živi u svojoj otadžbini. Čovek od svega može da pobegne, ali ne i od sopstvene ljubavi, makoliko volala. Kada to shvatiš i prihvatiš, onda više ništa ne boli. I ostaje ona čista, istinska ljubav. Saša moj, Milane, narode moj, praštaj, praštaj i ne sudi. Jedan aplauz za njih, možda.
Nagradu za životno delo, po kome su i odlani krvovi ranije, naš stanobarac Dragan Krsmić, rođen 27. januara 1949. godine. Akademiju dramskih umetnosti upisao je u Beogradu 1970. godine u klasi Predraga Bajčetića. U toj klasi su bili i poznati glumci Tanja Bošković, Gorica Pupović, Ljiljana Dragutinović, Milan Srđić i drugi. Dragan je jedan od osnivača Hajdučkih večeri i Bačanskog krela, osnivač Zavičajnog kluba studenata i srednjoškolaca. Citiram Draganove reči: rođen sam pod staračom i želim tu da se vratim. Imam tri državljanstva, Novog Zelanda, Australije i Srbije. Od svega najviše volim Srbiju, Mašu i svoju Crnu Baru, za koju sam spreman sve da uradim. Nagradu za životno delo nam će uručiti Branislav Jurišić, a na govoricu pozivamo Dragana da nam pridruži. I gost. Hvala vam na ovom. Ovo me neće zaustaviti da i dalje radim sve što mogu za moju Srbiju, za moju Maču i za moju Crnu Baru. Moram da vam kažem nešto, jedan svoj doživljaj. Rekao sam da imam tri državljanstva, što je tačno. Drugo državljanstvo u Australiji kad sam dobio, kad sam polagao zakletvu, gradonačelnik tog ogromnog grada Melburna sa 6 miliona stanovnika, uručujući mi pasoš, rekao je nama svima: ovim činom vi postajete naši građani, ali nemojte zaboraviti odakle ste došli, nemojte zaboraviti na svoj zavičaj i na svoju kulturu. Jer donoseći vašu kulturu, donoseći nama, vi i nas obogaćujete. I verujte mi, ja sam se i tamo trudio da pronosim slavu moje Crne Bare, moje Mačve i moje Srbije. Hvala vam za ovo i voleo bih ako bi ovo doprinelo i ovi dani da postanu jedna ozbiljnija organizacija, da imamo više predstava i da time oplemenjujemo ovo naše mesto, ovu našu Srbiju i Maču i da vaspitavamo lepše i bolje naša pokolenja. Jer bez mladosti naše nema nam budućnosti. Još jednom, hvala vam na svemu i nadam se da će sledeći dani biti uvršćeni i u širi neki program i da će se napraviti neki organizacioni odbor. To sam već razgovarao sa Ivanom iz KOC-a i mislim da ćemo napraviti više predstava, da ćete imati više radosti i da ćete biti zadovoljniji. Hvala vam. Podijelica za afirmaciju pozorišta u Crnoj Bari dodeljuje zahvalnicu i opštini Bogatić. Thank you.
za doprinos pozorišta u Crnoj Bari i Krvavog dana pozivamo mesnu zajednicu Crna Bara da nam se pridruži Slavišu Marinković. Naši prijatelji iz kulturno-obrazovnog centra Bogati su tu, uvek nam je potrebno, tako da se ovom zahvalnicom zahvaljujemo i njima za doprinos. Našim prijateljima iz amaterskog pozorišta Prnjavor želimo još jednom dobrodošlicu i pozivamo im da prime zahvalnicu. Još jedan aplauz, dugujemo Ljuboviskom dramskom pozorištu i večerašnjim predstavima. Bili su ovo Krvavi pozorišni dani, nadamo se da ste se lepo proveli i želimo da vas pozdravimo i poželimo da sledeće godine budete naši gosti. Sve najbolje i prijatno!